Dobrodošli na Šijam video Morje Barijer. U današnjem videu napravit ćemo opet tipove roditelja. Znači part 1, to jest dio 1, je skupio preko 60.000 pogleda, pa sam odlučila, to jest vi ste odlučili da napravim part 2. Dobrodošli na part 2. Tipovi roditelja. Tek sad vidim da ovdje nisam baš dobro zategnula, ali nema veze, znači. Svi znamo one roditelje koji se jako, jako trude komunicirati s nama. Šta ima? Nema ništa. Kako je bilo u školi? Pa, bilo je super u školi, da. E, a oni roditelji, kad čuju da imate dečka. E, mislim da sam našla dečka i želim da ga upoznaš. Ti imaš šta? Šta ti imaš? A ček, ti kao znaš te dečko, opa, žena, ajde, seli se, brakovi odmah, šta je tebi? Mama, smiri se, mama, smiri se. Nemoj, smiri se. Ko ima dečka, ko? Ja neću nikog upoznat, on nek sam sebe upozna. Upoznat će on smrt svoju će on upoznat. Ona ima dečka, šta je tebi mala? Kazna sam, pazi, kazna za dečke, van. Dođi van, van iz moje kuće, ne zanimaš me. Mama, ne, mama. I svako ima razloga, zašto ne smijem van, zašto ne smijem ovdje, zašto ne smijem ovdje? Zato što ja tako kažem. Zašto ja sad ne smijem otići na kavu? Ajde, molim te, stop, reci mi zašto ja sad ne smijem otići na kavu, ne kužim. Zašto ne ideš na kavu? To tebe zanima, zašto ja tebe ne želim pustiti na kavu? Zato što ja tako kažem, okej? Ja da kažem, nemoj di sad, Gloria, ti ne smiješ ni malo kisika uzeti, Gloria. Ako ja kažem, zato što ja tako kažem. Stvarno. To je razlog. Slušaj. Gloria, slušaj dobro. Ti ne smiješ ići na kavu zato što ja tako kažem, ja ovdje živim, ja sam ovdje glava i vi, kako ja kažem, tako će biti. Jel vam je to jasno? Znači, zato što ja tako kažem, amen, točka, sve moguće vjere, amin, sve. Ja tako kažem i nećeš ići nigdje. Razlog je ja tako kažem i ne možeš mi ništa, jel ti jasno, mama? Šamar ćeš dobiti. A oni, mobiteli su krivi za sve. Ali kuži mi šta fali mobitelima. Zašto si tako obučena? Pa to su sve mobiteli krivi ljudi, sve su mobiteli krivi. Kako se moje djete oblači, šta? Pa šta ko misliš? Toliko te mobitela, pa šta je tebi? Svi znamo ovaj tip roditelja koji uvijek gleda samo na ocjene. E, mama, moram ti reći nešto. Iz onog ispita što smo bili pisali, ono što sam ti rekla, znači nisam dobila 5, nego sam dobila 3. Kako misliš dobila si 3? Pa ti kaže, uči Gloria, ne, ti tipkaš, šta radiš ti sa svojim životom, šta? I onda dođu oni ponosni i kažu, to je moja kćer, to. Moja kćer je na ovom, kako se kaže ovo, šta rade ove YouTube, ove nešto, radi videa, aha. Ovo je moja kćer. Moja, pa to je moj ponos, gledajte, video stare ve, pa like, pretplati se. Mala, šta ja moram platiti da te gledam? Neću, nemojte se nigdje pretplaćivati, ljudi. Ljudi, to su sve prevare, sve, to su sve prevare, pretplatite se, tamo nešto, oma pare traže, sve, to su sve prevare, sve. Samo čisti. Očistila sam sve, gle, znači možeš doslovno lizat spoda, gle, čak sam vrata očistila, sve je tu očišćeno i sve ide. Kako misliš sve si očistila? Šta je ovo? Ovo vi zovete očišćenim, ovo, šta je to, Gloria, ovo je mora podu, šta je ovo? I to bi bilo zadnje, to bi bio to za ovaj video. Like, comment, subscribe. Idući video bit će objavljen prek sutra, valjda će biti vlog. Ne znam, opet ćete vi na Instagramu odlučiti kakav video želite. Christmas edition. Peace.